Krateri kakvi postoje na mesecu pronađeni su i u Vrčinu. Za ove prve odgovorna je priroda, za ove druge koji ugrožavaju bezbednost i vozača i pešaka, čini se da nije odgovoran niko. Ovo je glavna ulica u Vrčinu. Pokušali smo da prebrojimo rupe na putu, posle 30. odustali smo. I izvinite ako vam se zavrtalo u glavi. I nama je. Kako li je tek vozačima u Vrčinu? Ovako je nemoguće voziti sa ovim saobraćajnicama. Znači nije to samo ovde, to je kroz ceo Vrčin. Niko nije siguran više znači, na njoj. Znači ono, bukvalno je postala rizična. Znači ono, jer dok se mimo iđete na ovim rupama ovde... Mnoge gume su izbušene, felne iskrivljene, a dešavali su se i udesi. Gotovo je nemoguće proći kroz njih, pa svi vozači prelaze u drugu traku, i to pred krivinom. Problem je što rupa se ne vidi udarna tad. Puna je vode i onda povuče vozača volan i normalno onda dođe do nekih kiksa. Pogledajte ogradu ovu. Sve to rasturi. Od automobila? Da problem bude još veći, glavna ulica trenutno je ničija. Od maja prošle godine u toku je primopredaja. Do kraja nedelje Putevi Srbije predaće Sekretarijatu za saobraćaj. Direkcija za puteve koja funkcioniše u okviru Sekretarijata za saobraćaj daće nalog Beograd putu da krene u popravku tih saobraćajnica. Znamo da je taj putni pravac u jako lošem stanju. Kada će tačno ekipe izaći na teren, nisu mogli da nam kažu. Tvrde što pre. Ali ni ostale ulice u Vrčinu nisu bolje. Oko 180 ih je čak i neasfaltirano. Žička, koja vodi ka seoskom groblju, nikada nije imala asfalt. Kada padne sneg ili kiša, stanovnici su bukvalno zarobljeni u kućama. Ne možemo bukvalno kolima, znači, da dođemo do naših kuća. I problem je znači, da idemo na posao, problem je da deca idu u vrtić, u školu, ovdje ima baš dosta dece. U opštini Grocka rekli su meštanima da su u planu za asfaltiranje ove godine. U sekretarijatu kažu da nisu. Problem je novac. Taj problem sa tom ulicom, gde se nalazi seosko groblje, nije od juče. Da li će neka ulica ući ili neće ući, pre svega zavisi od raspoloživih budžetskih sredstava. Nema novca, nema ni asfalta. Kada ima novca, nema nadležnih. Jedno je sigurno. Stanovnici Vrčina žive sa rupama i bez asfalta na 20 km od centra Beograda u 21. veku.